Jeste li znali da vam je ćerka bila optužena za proneveru? Da. Radovane, jeste znali za drugaricu da je bila optužena? Znao sam. I kako ste reagovali? Pa, razgovarao sam sa njom. Šta se moglo, čemu pričati? Sad, niko nije kriv dok se ne dokaže. I to je tačno. Ljiljana, kako je vama bilo kad ste to saznali? Pa, bilo je neprijatno, ali nije sve to njeno. Dok se ne dokaže, vidjet će se. Ili vam je neprijatnije onda ili sada ovde na ovom kanabetu? A ovde mi je prijatno. Ovde je prijatno? Da. To, Ljiljana, to mi Da. kaže. Znači, možemo dalje da idemo? Može. Odlično. Jeste vi spremni da idemo dalje? Da. Ovde nije lepo. Odlično. Kažite mi jednu stvar, jel vi poznajete suprugu od vašeg partnera? Ne lično, ali Jel znate ko je to? znam. Pa, ili imate neko mišljenje o toj osobi? Ne, Nikakvo. baš nikako. Ljiljana, jel vi poznajete suprugu od Zoričinog partnera? Ne, Nikada niste ni videli? ne. Nemate ni želju? Nemam potrebe. Ja odem Potrebu kod sigurno njih- nemate, a želju? Ja odem kod njih u Rumu i dalje me ne zanima ništa. Od Dobro. dece moje, da. Hvala, 14. pitanje, spremni? Da. Idemo na 14. pitanje. Da li mislite da je vaš partner u braku sa svojom ženom samo zato jer ona ima novca? Da. Vaš odgovor je istinit. Jeste li sa svojim partnerom pričali o ovome? Jeste mu nekada to rekli? Ti si u braku sa svojom ženom samo zato što nima para. Zna on to veoma dobro i da mu ja ne kažem, on zna šta ja mislim kad me pogleda. A kako ćete posle ove emisije? Će se nešto promeniti? Pa nadam se da je neće gledati, da će promenuti kanal. A okej, to je jako malo verovatnoće da vam kažem. Pa pazite, ja nemam taj problem, Dobro. a za njega to je ipak njegov problem, da li će gledati ili ne. I šta će on uraditi posle emisije. Ja znam šta ću ja uraditi. Ok, pa to je najvažnije u ostalom. A šta ćete uraditi ako osvojite $500.000, pošto vas samo jedno pitanje deli od $500.000? Nastavit ću dalje. I dalje ćete nastaviti. Pazite sad ovako, jedno pitanje, ovo je 15. pitanje, deli vas od $500.000. Da. Možete i sada da ustanete. Ne, idemo Nećete, dalje. idete dalje. Idemo dalje. Idemo na 15. pitanje. Da li ste ikada pokušali nekome da rasturite vezu ili brak? Ne. Ne. Vaš odgovor je lažan. Podsvest negde kaže drugačije. Žao mi je, Zorica. Pokušali ste večeras da ostavite novac, ali bili ste vrlo hrabri i vrlo iskreni i to nije bila laka odluka. Vrlo mi je žao. Trenutak istine. Zorica nije uspjela večeras da osvoji novac. Međutim, imamo još jednog takmičara koji je spreman da sve svoje tajne otkrije večeras u emisiji. U nadi da će se raditi 5 miliona. Da pogledamo ko je naš sledeći takmičar. Ivana Grujić ima 25 godina i dolazi nam iz Pančeva. Po zanimanju je medicinska sestra, trenutno nezaposlena. Hobi su joj kompjuteri, kartanje, muzika, filmovi, knjige. Sebe opisuje kao osobu preke naravi, koja se lako posvađa i ne trpi autoritet. Voli uzbuđenja i novac, zbog čega se i prijavila u emisiju. Ivana je na poligrafskom ispitivanju odgovorila na više od 50 pitanja, od kojih će joj u emisiji biti postavljeno 21. Ivana, ovo je vaš trenutak istine. Dobro večer, dobrodošli. Izvolite, sedite.
Ivana, boga mi. Hvala lepo, hvala. Vrlo lep aplauz dobijate od publike večeras, podrška, dopada vam se Ivana ovako, je li tako? Dobro. Kako god da prođete večeras, vi već imate obožavaoce, izgleda. Pa lepo. Ali treba da budete spremni večeras, Ivana. Jeste li spremni da govorite istinu, samo istinu i ništa osim istine, to podelite sa celim svetom? Probat ćemo. Ivana, imamo 21 pitanje. Pitanje su podeljene u 6 nivoa. Svaki nivo je teži od prethodnog i u svakom narednom nivou su pitanja sve intimnija i sve teže. Vi u svakom trenutku možete da odustanete, ali ako ja pročitam pitanje, morate odgovoriti na njega. Znači, možete odustati prije nego što čujete pitanje. Zagarantovane sume, ukoliko slažete, nema. Ako slažete, gubite sve. Ali ako iskreno odgovorite na 21 pitanje, Ivana, možete zaraditi 5 miliona dinara. Kako vam to zvuči? Odlično. Dobro, ali večeras osim publike u kojoj imate veliku podršku, sa nama večeras je vaša porodica. Ja ću zamoliti da se predstavite. Izvolite. Goran Ilin, Ivanin ujak. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, Violeta Ilin, Ivanina tetka. Ja sam mislila da ste Violinina drugarica. Ne, tetka. Hvala. Lepo, molim, dobroveče, dobrodošli, izvolite. Dobroveče, ja sam Srđan Jelin, Ivanin brat. I kad se Ivana prijavila za trenutak, a vi ste svi u glas rekli... Da. Dobro, vidjet ćemo kako će biti večeras. Dobro, imate ovo crveno dugme ispred vas, to je takozvani stop taster. Ako ja pročitam nešto, a vi ne želite da čujete odgovor na to pitanje, vi ga možete pritisnuti. Samo jednom u toku emisije. Svi se dogovorite. Ne možete da koristite crveni taj taster, znači stop taster, na poslednje 21. pitanje. Je li to jasno? Jeste. I da idemo? Idemo. Ako je Ivana spremna, morate i vi biti spremni, je li tako? Da. Ivana, 21 pitanje. Vas razdvaja od 5 miliona dinara. Vi iz ovog studija možete izaći sa 5 miliona, sa pola miliona, sa milion. Možete izaći srećni, ali možete izaći i tužni. Možda nesrećni. Jeste vi svesni toga? Naravno. Ok, super. Onda možemo da krenemo sa prvim nivom, je li tako? 6 pitanja, 100.000 dinara. Ne morate davati iste odgovore kao na poligrafskom testiranju. Bitno je samo da kažete istinu. Skoncentrišite se malo kad čujete pitanje, 5 sekundi, 30 sekundi da kažete da ili ne. Jel možemo? Naravno. Ivana, vi ste medicinska sestra, je li tako? Jesam. To je u osnovi jedno i lepo i humano zanimanje. Jeste. Znači, opredelili ste se nekako da ceo život pomažete ljudima. Tako je. Lepo. Idemo na pitanje broj 1. Da li se osjećate seksi u uniformi medicinske sestre? Da. Vaš odgovor je istinit. Dobro smo počeli. Dobro. Ja pretpostavljam, Ivana, da nisu sva dežurstva u bolnici dok se dežuri, sva dežurstva nisu ista. Neka su manje naporna, neka više naporna. Baš tako. Jel' tako? Ponekad ne stignete ni da spavate, jel? Ko kaže da mi spavamo uopšte? A dobro, to sam samo mislila, možda, eventualno ako imate možda malo vremena, ali ako je dežurstvo naporno, možda se dešavalo da radite čak i gladi, da ne stignete da pojedete ništa koliko imate posla. Pa da, dešava se. Dobro. Dešava se, ima svega. Idemo na pitanje broj 2. Izvolite. Da li ste ikada ukrali hranu pacijentu? Ajoj. Da. Vaš odgovor je istinit. Pa sad mi kažete, znači, siti ste se ismijali na